za Janjuša. Ne priznavaj ništa. Danas se izopirao dovoljno. Janjuše. Dobar dan, Ivana. Dobar dan, Janjuše. Kako možeš kraljicu Aleks da porediš sa Majom? I da je odgurneš, jel da bi pokazao kaprički ljubav? Molim, samo sekund, nisam čuo Ivana, izvini, molim te. Okej, ja ću zamoliti poslednji put za drugare da budu tiši pred kraja emisije. Stvarno bi bilo glupo se kažnjavate. Mislim, i ne bi. Okej. Kako možeš kraljici Aleks da porediš sa Majom i da je odgurneš? Jel to da bi dokazao kaprički ljubav koju krijete, pošto ste oboje čutali kao onomad kad si krio vezu sa Majom? Jel treba da ti ponavljam? Ne. E, dobro. Ne, skonto sam. Što se tiče kraljice Aleks, jednostavno, Ivana, neću biti ironičan, nikoga neću porediti nikada sa Majom. Maja je institucija što se tiče tih stvari, nekih zbog kojeg sam se ja ne ljutio na Aleks u tom trenutku kada je ona to radila. Razumiješ to, odmah sam osjetio šta hoće da radi Aleks, kao zajebava se sa mnom. Ja što se toga tiče, Ivana, ne zajebavam se više u realitiju. Odmah sam to rekao. Nema nikakvo dokazivanje što se tiče Čapričke. Ja kada budem u vezi, dragi gledalci, ja ću reći u vezi. Ja sam slobodan muškarac i mogu da budem sa kim hoću. Ne znam da li je jasno ljudima i gledalcima. To je... Izvini, s tobom nikad neću biti u vezi. Tebe ni jebo ne bi. Dalje, Ivana. Sa Čapričkom sam jako prisan i blizak. To se vidi, jel' tako? Čuvaš joj pičku. Nećemo biti zajedno u vezi. Bićemo do kraja ovako, ne mogu da se ponavljam. Ja, Ivana, neću da budem u vezi. Već sam rekao... Niti ona također je rekla. Ona nije Ivana da ode do WC-a. Ona ne zna da se popinje u tuš kabinu od dođenog spoleta, nego mora ovde na ravno. Ona nije ne za vezu, nego ona nije za život ovde, ako ćeš iskreno da ti kažem. A ti kao dobročinitelj si odlučio da budeš 24 časa pored nje, da se brineš jer si dobar čovjek. Jesam, Ivana. Jesam, ti znaš da sam ja uvek brižan i ja ću biti uz nju. Ma, neće Ivana te da prizna ništa. Ja ću biti uz nju. I ona se zaljubila i on se ljubio. Meni je jako drago da... Neće da priznaju ništa, pa. Meni je jako drago da nisam imao nikakve intimne odnose sa Čapričkom. Nikad se nismo poljubili. Kao što je se to dešavalo ranije sa pojedinim djevojkama u prošlim realitima. Sa Čapričkom toga nema, poštujem je jako i poštovat ću je do kraja realitima. Pa dobro, možda sada igraš na duže staze, razumeš? Pa ne znam, Ivana, baš da li igram. Ne igram, ja sam jako iskren ove godine. Neverovatno sam... Vidio nam se smije, ali stvarno je tako. Ne, ozbiljno, Ivana. Šalu na stranu, pričaj. Ako budem ulazio u bilo šta, to će biti odmah, će biti ozbiljno nešto. Meni je ovako ovo, ostaj me na miru, bre, budalo jedna. Ostaj me, bre, na miru, bre, ženo. Pa vidiš da niko ne skače osim tebe ovde, bre, ženo, Bože. Niko ne skače osim tebe. Janjuše, jel ti misliš da je Čaprička generalno takva osoba mirna i povučena? Ne, ne. Ne. Čaprička niti je mirna, niti je nesposobna za život, niti je povučena. Ivana, jel ti misliš da sam ja glup? Ne. E, onda, da. E, tako, ja ne vozim priču, ja uopšte ne mislim da je ona mirna, kao što je i rekla sama, da nije uopšte ovakva kakva je ovdje, jel tako? Tako je. Nije uopšte, nesnađena je ovdje, nesnađena, ali... Vremenom, kao što kaže... Nije ni neslađena, nije ni naivna, ni malo. Nije, nije. Naravno da nije. Ali nisam ni ja. Tako da tu priču da si neki tutor, to je stvarno smešno. Šta da? Da si tutor. Da sam. Tutor. Pa dobro, Ivana, nije bri... Tu sam sa njom. Da, tu sam sa njom, sam najbliži sam. Šta da radim joj? Okej. Vidio, Ivana, da li moraš ti, da li mora neko da uđe u vezu ovdje? Ja ne znam, moramo da budem u vezama. Zašto bi ja bio u vezi? Evo ima drugi vezak. Niko te ne tera. Ja nisam u tajnoj vezi nikakoj. Imam jedan cilj, to ako izađemo napolje ovakvi kakvi smo, odmah ćemo se uzeti, ne trebaju mi veze. Bravo.
Hvala, Janjuš. Družite se i vreme će pokazati. Koliko? Idemo dalje odmah. Pitanje za Dejana.